Ovoliko zlo mora biti ugušeno u krvi, 90 su došle na naplatu. Bio je naslov intervjua sa Kokanom Mladenovićem, koji je po krivičnoj prijavi umalo urušio ustavni poredak Srbije. Gospodine Mladenoviću, krivična prijava protiv vas je odbačena, ali plašite li se, ne znam, Golog otoka, možda neko? Ne plašim se, ja sam i u tu policiju otišao sam da im pokažem da se ne plašim, ali se plašim da je ovo početak jednog oguljenog totalitarizma u Srbiji, da je naša vlast prešla tu crvenu granicu totalitarizma, da se našom zemljom protivustavno upravlja jednim kancelarskim modelom koji prosto nije predviđen našim zakonima. Plašim se tog silnog, ponovnog jednoumlja u Srbiji i plašim se da je ova pokazna vežba zastrašivanja koja je ovog puta primenjena na meni, nešto će se dešavati raznim drugim ljudima koji žele na sav glas govore o devijacijama vremena i društva u kome živimo. Ali kako smo došli dotle? Odnosno, do ovde? Naš put u propast nije bio ni kratak, ni jednostavan. Bio 90-ih, na ovom praktično imamo jedan onako... Mi smo u slobodnom padu, za koji verujemo da je neki let. To Miljković sjajno kaže, i pad je let dok se ne padne. Pa mi mislimo da letimo, a u stvari padamo. Očekivali smo ogromne društvene promene, korenite promene nakon 5. oktobra 2000. godine. Očekivali smo da se uredi nakon tog nakaradnog sistema Slobodana Miloševića, da se uredi jedna normalna demokratska zemlja gde će zakoni uistinu biti zakoni za sve, gde će postojati jedna država socijalne pravde i napretka. A nismo dobili ništa sem puke zamene društvenih elita. Očigledno revolucije ne postoje. Postoji samo ta prosta zamena na vrhu. Sad smo za Budva grad teatar radili predstavu Julije Cezar po Šekspirovom tekstu, koja upravo to uočava. Mi imamo odrođenu elitu od naroda, odrođenu političku elitu. Već 20 godina mi na našoj političkoj sceni gledamo jedna te ista lica, koja se kao na nekom pavanačkom vašaru vrte na nekom ringišpilu u krug dok mi sedimo i gledamo iz blata šta oni to rade. Oni su čas gore, čas dole, čas u vlast, čas u opozicija. Ali svi imaju svoje kuće sa bazenima, svi imaju svoje luksuzne, udobne živote i svi tako dirljivo ne znaju koliko teško žive obični ljudi u Srbiji. Ali kažete, revolucije ne postoje, s druge strane na izborima može da se promeni vlast, ali ne može da se promeni narod. Šta je rešenje? Naš narod je jedan politički nezreo narod. Naš narod vrlo malo poznaje proces demokratije u njegovoj suštini i naš narod je u čitavoj svojoj novi istoriji u potrazi za vođom. Mi gotovo da ne razumemo koja su naša prava, mi ne razumemo šta znači demokratija. Mi glasamo za neke odbornike koje vidimo 4 godine kasnije kad dođu ponovo da nas lažu da će nama biti bolje. Ne vidimo državu kao servis građana, oni su tu da opsluže ono zbog čega smo ih izabrali, nego stalno pravimo velike istorijske vladare, velike vođe od nekih ljudi koji to ne zaslužuju. Meni je jedan od dokaza da parlamentarna država kod nas ne postoji, demokratija ne postoji, kad premijer Srbije izjavi da on nerado odlazi van granica zemlje jer se boji da će se nešto dogoditi. Ne znam zašto u jednoj demokratski uređenoj državi premijer ne bi mogu da odlazi koliko god hoće i gde god hoće da završa svoje međunarodne poslove, jer funkcionišu svi organi jedne normalne uređene države. Postoji još jedan vladar na svetu koji nigde ne odlazi da se nešto ne bi dogodilo, zove se Kim Jong-un i vlada Severnom Korejom. Dobro, ali šta je rešenje? Mislim, prosto, da li vi vidite bilo kakvo rešenje? Eto, tu smo, ispada smo u nekom ćorsu, kako, šta dalje? Rešenje nije nimalo jednostavno. Znate, ja u ove vlasti u Srbiji ne mislim ništa lepo. Ali, nažalost, je ta vlast došla tu gde jeste na demokratskim izborima. I to što je takva vlast dobila većinu od svih ljudi koji su izašli na izbore, mnogo više govori o nama samima, o našoj meri političkog ukusa, našoj meri političke svesti ili nesvesti, kako god hoćete, nego što govori o njima. Takvu vlast ne možete menjati na ulici, možete ulicom pokazati koliko ste nezadovoljni i do koje mere dogorelo do nokata, ali je morate promeniti na nekim demokratskim izborima.
uz ovakvu neorganizovanu, korumpiranu opoziciju, uz sindikate koje ne postoje, uz demoralisan univerzitet, beskreno je teško naći neki novi opozicijni model. On bi tek trebao da se napravi, da dugoročno napravi neku infrastrukturu i promeni ove ljude koji su na vlasti u Srbiji. Ja mislim i bojim se da je to jedan dugoročni proces, da ćemo mi ove nemoralne ljude na vlasti gledati još bar nekoliko godina. U intervju na televiziji N1 ste rekli, probat ću da citiram, sude nam oni kojima nije suđeno. Ako ja vas dobro sad razumem, praktično će nas i lečiti oni i učiti nas svi oni koji nisu učili, zapravo. Znate, neki nelustrirani ljudi, ja sam očekivao da će 5. oktobar biti radikalna promjena društva, da će svim ovim ljudima koji bezmalo i sad upravljaju Srbima, upravljaju su i 90-ih, biti lustracijom zabranjeno pravo političkog javnog delovanja. To je jedini način da napravite radikalni rez, da ne trgujete sa nekom revolucijom i kažete ova zemlja je uništena tako, tako i tako, uništili ste upravo vi potezima tim i vama se lustracijom zabranjuje učešće u političkom životu. Nama neki neosuđeni, nelustrirani ljudi iz 5. oktobra 2000. godine, neki ljudi koji su vjerojatno 6. oktobra vi srećni što su uopšte živi, ponovo odlučuju našim životima i misle da mi treba da im verujemo zbog toga što napravili taj providni politički zmijski svlak, pa nakon 15 godina propagiranja svakojakog zla koje rade Vojislav Šešelj, Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, Ivica Dačić, cijela ta kamarila Miloševićeve vlasti, odjednom postanemo velike demokrate, odjednom postanemo proevropski orijentisani, obučemo nova odela, pokupujemo diplome, naučimo neke evropske fraze i budemo demokratski lider jedne zemlje. Ja ne znam da li je ovo skrivena kamera ili država. Ali lustracija o kojoj vi pričate i koju, koliko shvatam, podržavate, odnosno mislite da smo zakasnili, je realno moguće se desi i sada da aktuelna vlast lustrira prethodno. Nije li to, da kažemo, da opasnost? Znate, dok oni jedne druge lustriraju, narod se frustrira. Sad je kasno za to. Mi smo dopustili nekim nemoralnim ljudima iz 90-ih, nekima od najnakaradnijih elemenata 90-ih, da postaju naši lideri. Moje pitanje samo je da li nas oni sad lažu da su za evropske, demokratske, građanske vrednosti ili su 15 godina ratova, ubijanja, paravojski, vulgarnog ponašanja u parlamentu, bahatosti u našem javnom i političkom životu, su lagali tada. Ali očigledno imamo posla sa ljudima koji mogu bez ikakvog problema da preokrenu kompletnu svoju ideološku matricu. Ja takvim ljudima nikada ne verujem, s takvim ljudima kafu ne bi popio u životu, a ne glasao za njih. Dosta se priča u poslednje vreme o cenzuri u medijima. Međutim, vaš slučaj, koliko sam opet razumio po vašem mišljenju, dolazi, odnosno ukazuje na to da postoji cenzura i u kulturi. Odnosno da se nekako ta priča aktualizuje. Šta se dešava? Ima li cenzure u kulturi? Odnosno, da li građani zapravo to vide? Ajde da to bolje definišemo. Mi smo napravili jednu atmosferu straha i jednoumlja koja dovodi do autocenzure u medijskim kućama, koja tera naša pozorišta da igra jedan udoban, lagodni, malograđanski repertoar, uglavnom, ne bili se ne zamerili onima koji ih plaćaju ili vlastima. Znate, za moj konkretni slučaj, dovoljno je da se Aleksandar Vučić pojavi na televiziji, da udarnom dnevniku na spontano pitanje novinarke Pinka, koja valjda ima napad slobodoumnog novinarstva tog trenutka pred njim, kako komentariše moj slučaj, a on tog trenutka sebe proglasi nacionalnim herojem, a mene nacionalnom sramotom. I to je apsolutno dovoljno. Od tog trenutka počinje vam se otkazuju poslovi, počinjete da imate probleme i dolazimo polako do krivične prijave. To je pravljenje atmosfere straha. Dovoljno je imati par tako bombastičnih izjava koje pokazuju u kom pravcu treba zabraniti neke stvari, u kom pravcu treba cenzurisati, a ostalo će obaviti neki čvorovići, ostalo će obaviti neki lojalni pripadnici režima željni da se dokaže da idu ka vrhu. Znate, ja ne verujem da je u kristalnoj noći u Nemačkoj Hitler razbio i jedan jedini prozor. Samo je održao neki govor.
Nakon toga su neki drugi ljudi radili sve što su radili narednih 12 godina. Ali zar nije bilo isto tako i 90-ih? Pa je bilo kritike u pozorištu? I u medijima? Paradoksalno, mi onaj režim Slobodana Miloševića, za koji smo smatrali da je najgori režim na svetu, i po mnogome on to i jeste bio. Mi još uvijek ovde sa ovima nismo došli do fizičke eliminacije političkih protivnika, do ubistava i tako dalje. Očekujete i to? Očekujem. Ali sve ostalo jako liči. Međutim, u vreme vlasti Slobodana Miloševića, koja još nije uspela da ubije tradiciju slobodnog mišljenja jedne slobodarske zemlje u kojoj smo živjeli, vi ste imali slobodan univerzitet kao žarište kritičkog mišljenja. Ja nekako i mislim da obrazovan fakultetski čovek uz diplomu mora da dobije jednu društvenu samosvest, da ga se ne da lagati, da ume zdravorazumski da razmišlja o fenomenima koji ga okružuju. Pa to u ovoj situaciji znači razmišljati opozicijalno. No, imali smo slobodan ili bar uglavnom slobodni univerzitet. Imali smo kulturu u kojoj se niko nije mešao, jer su ti ljudi dovoljno dobro znali da ukupan broj naših gledalaca ne može da pređe cenzus na nekim izborima. Imali smo Studio B, B92, Građanski savez, imali smo građansku pobunu. Vi se sećate 90-ih da smo imali kontinuiranu pobunu, šetnje, suzavci, batine, šerpe, protesti, do svrgavanja vlasti. Sad pobune nema. Nema građanske Srbije, nema bunta građanske Srbije, ljudi su razočarani demokratskim periodom vlasti, razočarani s tom rasprodajom revolucije, ljudi sad trpe i skupljaju bes. I to je ta opasna situacija koja se ja govorim, koja može da dovede do krvoprolića u Srbiji. Čak i zakoni fizike kažu da se energija ne može uništiti niti ničega stvoriti, već može samo da menja oblike. Mislite da je energija i dalje tu negde, ta energija bunta? Nije tu negde. Šta je sa njom? Ljudi su ili shvativši šta se dešava u našem političkom životu, kažem, zgroženi tim što je jedan ogromni potencijal suštinski društveni promjena tako izneveren od 2000. Do ponovno dolaska na vlast ove ekipe, ljudi su ili u nekim zrelim godinama pokupili stvari i otišli iz zemlje, više ne izvozimo samo decu, sad izvozimo i neku onako stariju srednju generaciju. Ili su se povukli u neke svoje intimne migracije. Ne zanima ih, ne glasaju, ne žele da znaju, imaju neke svoje svetove. Ljudi više nemaju nikakvu iluziju da se može čestito, moralno i pošteno postupati i da se može na taj način menjati država. Univerzitet je potpuno pacifikovan od strane vlasti, tu nema više trunke pobune. Naravno, svuda ima časnih izuzetaka u svakoj struci, pa i tu. Kultura nam je na nikad gorem stadijumu razvoja, uništena reality programima, svakojakom estradom koja od 90-ih novamo ne prestane da metastazira u tako strašnom obliku. Javni sektor nam je poprošćen, sa televizija su prognane sve one emisije koje otvaraju drugačije polemičko mišljenje. Mi smo jedan narod na zabrinjavajućem dnu, duplom dnu što mene tiče. Prateći društvene mreže, pre svega Twitter i Facebook, mislim da bi prosječan čovjek mogao da zaključi da bunta ima. Čak smo, ne sad, u nekim zemljama su te društvene mreže dovodile do revolucije, mislim, takozvane Twitter revolucije. Mislite li da to u Srbiji može, da li je to dobro ili loše za uopšte zbivanja, sve to što postoji na društvenim mrežama? Da li su se sad malo otupeli, odnosno računaju da je to što lajkuju ili šeruju nečiji post dovoljno i da nema više akcije, ili mislite da to ipak može biti katalizator i možda ubrzati neke druge procese? S jedne strane, ta sfera interneta uistinu omogućuje neko opozicijno razmišljanje u Srbiji. Ali s druge strane, upravo to što ste rekli, pravi jedan lažan osjećaj opozicionarstva. To što sam ja napisao opozicijni komentar, to što sam podržao nešto, to što sam lajkovao nešto, ne znači da sam učestvovao u promenama. I paradoksalno, ja mislim da to onako pravi jedan lažni ventil da se nešto menje, da lažni ventil da se nešto dešava. Sedeti za svojim kompjuterom i biti veliki opozicionar jeste dobro ako iz toga izađe neka akcija. Mi nemamo nikakve akcije, mi imamo samo onako takmičenje u duhovitim i inteligentnim opaskama, takmičenje u opozicionom buntu na internetu, ali mi na ulici, u našem javnom životu,
gotovo da nemamo nikoga ko govori na sav glas o problemima društva u kome se nalazi. Znate, kad se pojavi intervju Marka Šelića Marčela gde pobroji sve probleme društva tako sjajno kako Marčelo ume, to ima na hiljade lajkova i na hiljade komentara, naravno, uključa se i SNS botovi, pa to onda krene jeli, sa velikom raspravom. Ali ne postoji par hiljada mladih ljudi koji se nakon Marčelovog provokativnog intervjua okupi pa napravi neku akciju. Nego se to završi u komentarima ispod teksta. Hvala što ste bili gosti emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević, ovo je početak novog serijala emisije 15 minuta.